Jeste ljudi, moje poštovanje, dobrodošli na kanal Fudbal Scout. Norveška Srbija 0-2. Sem toga što smo pobedili, pokazali jednu vrlo zrelu partiju, jednog zrelog kolektiva, sem toga što smo obezbedili prvo mesto u grupi B Lige Nacija, sem toga što smo obezbedili direktno mesto u baražu za evropsko prvenstvo, konačno imamo priliku da se plasiramo na to evropsko prvenstvo nakon 22-3 godine od 2000-te. I sem toga što ćemo biti u drugom šeširu kvalifikacija za evropsko prvenstvo, mogu da kažem, konačno stalo im je. Znači, nakon Radomira Antića, prvi put da osetim istu tu energiju kolektiva zdravog, gde jednostavno se zna ko šta radi na terenu, postoji sistem, postoji atmosfera, a opet je trener jedna ličnost koja nama je očigledno neophodna da postoji jedna takva figura, jedan takav autoritet na čelu, kako bi svi naši igrači kada se vrate iz njihovih velikih klubova, prosto videli ispred sebe neko ko je veća zvezda nego što su oni sami. Ja sam ovdje napisao par stvari, kao i svaki put napravio sam neki kratak zapis, par stvari koje mi se dopadaju, par stvari koje mogu da budu bolje. Neću da budem puno kritičan jer je veoma lepo veče i mogu da kažem konačno da skoro pa da nisam imao zamerki u taktičkom smislu. Što se tiče pozitivnih strana, mogu da kažem Ivan Ilić iznenadio me jako što se odbrane tiče. Ja znam da je on na poziciji mecale, nešto slično kao Sergej Milinković-Savić. Bio sam sumnjičav malo, iskren da budem, kako će to biti pored Lukića, jer obojica su malo centralno ofanzivniji, a Lukić je možda malo defanzivniji nego Ilić. Međutim, nijedan od njih dvojice nije klasičan centralni defanzivni vezni. Međutim, baš zato bih naglasio partiju Ilića koji je bio vrlo odgovoran u toj formaciji kad znaju da iza njih nema centralni defanzivni vezni, klasični zadnji vezni, nego je bio sa Lukićem. Vraćao se pozadi, ukoliko duel nije dobijao na prvu loptu, on je izgarao do kraja i jurio protivnika po znacima navodnika i u bukvalnom smislu dok se taj duel ne istera do kraja. Da li nekim pametnim faulom ili jednostavno oduzimanjem čiste lopte. Tako da jedna veoma zrela partija od Ilića, a naglašavam to jer su njegove karakteristike pretežno ofanzivne. Pored njega isto bih u tom smislu pohvalio malog Živkovića. Nije sporno da smo znali od pre da može da se vraća pozadi, međutim večeras je bio zaista fantastičan obzirom da je izlazio gore, imao njegove centaršuteve karakteristične sa desne strane kada ulazi suprotnom levom nogom kao unutra i veoma precizno gađa Mitrovića i Vlahovića. Prvo, to nije delovalo dobro kada je Živković tek krenuo da bude u prvom timu reprezentacije na početku ovog ciklusa Piksija Stojkovića. Međutim, ovo delo je jako lepo, a pre svega me raduje ta odgovornost njegova i energija sa kojom igra. Jednostavno, iznervira se pri svakom duelu koji nije osvojio. To naravno ne treba da prelazi neke granice i da dobije žute kartone kao što je sada dobijao zadnje dve utakmice, međutim, raduje me taj pristup. Tako da, što se tiče prve dve tačke, to jest prve tačke, njih dvojica. Druga tačka koju sam zapisao kao pozitivnu stvar je da dosta smo stajali blizu protivnika. Znači, velikim slovima, format 168, ovako da napišem, blizu protivnika, ono što je bilo neophodno zbog Haalanda, jednostavno lopta nije dolazila do njega jer smo pri prvoj lopti vršili veoma dobar pritisak, pozicionirali se dobro blizu igrača po samom prijemu, tako da igrači Norveške nisu mogli da se okreću licem golu i samim tim nisu bili mnogo opasni.
Tako da u tome sam video neki ključ zbog čega nije bilo puno šansi sa njihovih strane, to je sa njihove strane, izvinjam se, ili ti nije bilo toliko zrelih šansi. Na drugom mestu zatvaranje bokova Serlota i Elianusija. Takođe i Melinga kao levog beka koji je više krilo nego bek. Tako da Serlot i Elianusi koji hrane loptama Haalanda jednostavno nisu postojali, ovo što sam rekao u prethodnoj tačci, da jednostavno smo vršili pritisak po samom prijemu. Mnogo bitna stvar, znači time se jednostavno skrati prostor za bilo šta dalje da se kreira, jer ukoliko se to dozvoli, igrač se okrene licem ka golu, posle sve što se desi je samo posledica i to je to. Tako da delovali smo dosta preventivno večeras što se tiče tih stvari, tako da video sam već neke komentare i natpise Haaland loš, Haaland ne postoji. Za mene Haaland nije bio loš, za mene Haaland nije mogao ni da se pokaže večeras, što je još bolja stvar. Tako da jednostavno nije bilo prilike da bude ni dobar, ni loš, jednostavno nije lopta dolazila do njega, distribucija je bila prekinuta i to je odlična stvar. Tako da četvrta stavka koju bih naglasio, Pavlović odličan. Ja sam o njemu pričao, ko me prati od početka mog snimanja, pre 3-4 meseca sam pričao kada nije bio u najbolje formi, u Bazelu nije ni nastupao, nije bio čak nekad ni na klupi, ni među prvih 18. Jednostavno, dopada mi se njegova postura, tela, držanje, fokus, kako non stop gleda gde su linije tima, a jednostavno dečku što je falilo, to su samo utakmice što je sada u Red Bull Salzburgu upravo dobio. Tako da oduševio me koliko je agresivan na loptu, izlazi, a opet to radi pametno, da nije napravio, da kažem, nikakvu glupost večeras. Tako da jako pametna, agresivno sa njegove strane, u nekim momentima me je podsjetila baš igra njegova na Nemanju Vidića, jednostavno non stop je izlazio, ali ne da je remetio zadnju liniju tima, nego u trenutku kada osjeti da je dobar tajming da preseče loptu i vrati se odmah nazad. Tako da odličan i jako se dopunjava dobro sa Kostićem, jer je Pavloviću tehnika tama nije toliko dobra da bude neki ofanzivan bek, ali nije mu loša ni za centralnog beka. Znači, taman taj levi centralni bek da bude sponan između libera Stefana Mitrovića i između Kostića. Za mene zacementirana pozicija za njega, a Babić tu kao neka zamena. Jednostavno, Babić nije toliko brz, nema te karakteristike, da kažem, ajde kažem, tehničke koje ima Pavlović, međutim Babić može to da zatvori u nekom drugom smislu, u kvalitetima koje on ima. Ono što bih naglasio na petom mestu, požrtvovanje u svakom duelu. Ovo nije tačka ni za koga posebno, jednostavno dopada mi se ono što sam naglasio na početku samog klipa, koliko im je stalo. Jednostavno osjeti se to preko ekrana i mi koji nismo tamo, jednostavno osjeti se kad je nešto kolektiv. To je ono kao kada uđete u neki restoran i prosto onaj koji ima malo šlifa osjeti da li konobari pričaju ili ne pričaju, ili su posvađani, kakva je atmosfera među samim osobljem. Kada uđete u hotel, prodavnicu, osjeti se to, tako se i ovo osjeti kada je tim zajedno na okupu, kako se raduju, da li komuniciraju, kako komuniciraju, tako da, da li je kritika među njima zdrava ili nezdrava, tako da dopada mi se zdrav duh koji sada vidim, što je mnogo bitno i jako lepa uvertira za svjetsko prvenstvo. Nismo dobili neki 5-6-0 da mnogo poletimo, a opet veoma ubedljivih 2-0, jer 2-0 su zaista bila jednostavno stabilan rezultat od 2-0, koji je mogao lako da bude i 0-4, 1-5,
Tako da jako mi se dopada to sve. Na šestom mestu stavio sam da Tadić kao lažna desetka. On igra klasičnu desetku kod nas. Nekad je bio i na desnom krilu kada smo igrali sa tim krilima, sad igramo sa tim wingbackovima. Međutim, danas, to jest večeras, je bio lažna desetka jer se spuštao sve vreme ka dole, odvlačio je igrače Odegarda, Bergera ka njemu koji su ga pratili i time su i Mitrović i sam Vlahović imali jednog čuvara manje tog zadnjeg veznog. A znamo kada su Mitrović i Vlahović tu zajedno, bez obzira što su isti tip igrača, jednostavno, kao što je komentator u jednom trenutku jako lepo rekao, Aca Stojanović, ja bi se sa tim složio, protivnička ekipa ne zna koga da čuva, jer jednostavno obojica su korpulentni, nisu ni toliko ni spori, posebno Vlahović, tako da jako dva nezgodna napadača za čuvanje u trenutku kada su zajedno na terenu. Tako da odvlačio je Tadić pametno, on već ima dovoljno iskustva da zna šta da radi bez bilo kakvih specijalnih instrukcija od strane Piksija Stojkovića. I ajde da se dotaknemo neke dve stvari koje, ajde neću da budem mnogo kritičan, kao što sam već rekao, neke stvari koje bi mogle da budu bolje. Lopta kada se prebacuje sa strane na stranu, dosta je to bilo nekako nesigurno, lopta je mogla da ide od igrača do igrača mnogo brže, nisu to radili, nego u par trenutaka su prebacivali dijagonale koje jednostavno su bile dosta nesigurne u nekim trenucima, ali ajde da pripišemo to time što Ilić je tek ulazi u tim i on je to par puta pogrešio, ali eto, ta tranzicija sa strane na stranu voleo bih da bude tečnija i sigurnija, ali ajde, eto, mi stremimo tu ka nekom savršenstvu, ali ovo je sve bilo jako dobro. I kao druga stvar koju bih naglasio, koja bi mogla da bude takođe bolja, opet kažem, ograđujem se, ne kritikujem, niti blatim bilo koga, daleko od toga. Ovo je jako dobro taktička partija odrađena, odavno nisam video ovako nešto zrelo, ali eto, neke sitnice koje su mi zapale za oko za nas sitničare fudbalske. Veljković kao desni centralni bek, mislim da će to biti mnogo bolje kada tu bude bio Milenković, koji je prosto stvoren za tu poziciju, jer je bio i desni bek i centralni bek, tako da ovaj desni centralni bek, da kažem, treći od te trojice na desnoj strani, mislim da će da mu leži mnogo bolje nego samo Veljkoviću. Veljković je malo limitiraniji u tom tehničkom smislu, ako se mogu tako izraziti, od samog Milenkovića, tako da Veljković bi mogao malo da podigne formu, iako je pre neki dan postigao gol za Werder, međutim, nekako njegovo samopouzdanje nije mi na samopouzdanju ostalih prvotimaca. Da izuzmemo Luku Jovića, koji nije prvotimac za sad. Tako da, fali mi njegovog samopouzdanja i od Stefana Mitrovića, centralnog libera, defanzivno, fali mi malo brzina koja je nenadoknadiva, ali ovo što sam rekao za Veljkovića jeste nadoknadivo, tako što će prosto da se pokaže da ide sigurnije u neke duele. Eto, to mi malo fali sa njegove strane, kako bi bio na nivou cele ekipe. Tako da, ljudi, to bi bilo to, ovo je fantastična stvar. Svi oni koji su pričali da ovo nije bitno, da je spremanje za prvenstvo sveta, pa i da je spremanje za prvenstvo sveta, opet je i to bitno, jer je spremanje samo po sebi bitno. Ako se ne spremiš, ne možeš ni tamo da budeš dobar. Kao što sam već rekao, u duhovnom smislu, moralnom, što se tiče hemije, kolektiva, rastanak da bude u tom nekom lepom tonu pred svetsko prvenstvo, tako da sjajno. Jedino što će da me nervira, mediji koji će posle dve pobede, Švedska 4-1 i sada Norveška 2-0, danas već
tamo svrstavaju, sa kim ćemo u četvrtfinale, polufinale, to će jako da me nervira, ali prosto taj senzacionalizam ne možemo izbeći, tako da to je prosto tako kako je. Ljudi, želim vam lepo veče, a mi se vidimo vrlo uskoro. Sportski pozdrav!